I poro se me lo dio da Luca Games, ma se mo la ti head soccer. I demo lo di Utakmitsu. I gracemo jednu Utakmitsu. I de shoot. Mi smo Newcastle. I de shoot. Shoot. I ljudi 1-0 vodimo. Vodimo znači 1-0. Što je jako fantastično. Ja, ajde, ajde, trči. Bam. 2-0 ljudi, vodimo. Vodimo 2-0. Idemo ljudi, idemo. Gol, samo ćemo malo da spustimo kameru. Daj, 4. 4, gol. 4-0 ljudi, vodimo. Za sada je ovo krenulo fantastično. Fantastično, idemo ljudi, još 18 sekundi. O, 5-0. Idemo ljudi, idemo ljudi, idemo ljudi. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.